I veliki pozdrav svima. Eto mene opet. Ako neko ne zna, ja se zovem Nataša Maza. Nije mi bilo nešto par godina, čini mi se, ovdje na YouTube-u, ali eto, jutros oko 5 sati mi je sinula ta ideja i odlučih ja lepo da se vratim ovdje i da nastavimo da se družimo i da se upoznam naravno sa novim ljudima koji su ovdje na YouTube-u. Pišite mi u komentarima šta bi volili da vam ja snimam. Pišite mi odakle ste, čime se vi bavite. I ja bih vas zamolila naravno da pogledate snimke od mog Lakija, da vidite kako je on jedan lijep mali bišon. I naravno, lajkujte, šerujte, komentarišite video, a mi se vidimo sutra, odnosno možda večeras. Samo da kažem, linkovi za Lakijeve videe će biti dole u deskripciji. I moram također da kažem da trenutno snimam mobilnim telefonom i da je možda zbog toga tako malo loši snimak, ali se nadam da će se to popraviti ovih dana. Volim vas puno i vidimo se vrlo, vrlo brzo. I da, zapratite me na Instagramu pod imenom Nataša Maza, naravno i Facebook Nataša Maza, čini mi se i TikTok Nataša Maza. Opet vas pozdravljam, prijavite se na kanal, uključite zvonce i ovih dana vas očekuje puno iznenađenja od mene. Ćao, još jedan put. Volim vas.